Kad vas na pragu ispraća stara majka i za vama kapiju zatvara, tada na granici krijete samo suze u očima i kažete da vas sunce tuđeg neba ne greje. U novoj sezoni serijala emisija o životu naših ljudi u dijaspori, okom naše kamere, beležimo kako čuvate tradiciju i običaje daleko od rodnog kraja i kome prenosimo vaše tople pozdrave. Podelite sa nama vaše najsrećnije i najuspešnije trenutke. Dve decenije Radio Televizija Mlava postoji zbog vas. Radujmo se zajedno gde god da ste, jer zavičaj se u srcu nosi.